Novogodišnjim prodajnom sajmu nameštaja ovde na Šumadija sajmu u Kragujevcu predstavio se i beogradski drvoprof i to po drugi put. Hvala najlepše, dobrodošli. Prošle godine smo bili prvi put kod vas u Kragujevcu na ovom sajmu. Došli smo i ove godine da gostujemo kod vas, da vam pokažemo najlepše modele, najmodernije kuhinje, najnovije okove i opremanje pre svega prostora. Vaše kuhinje su višestruko nagrađivane na nekim drugim sajmovima? Tako je, tako je. Svake godine u Beogradu izlažemo naše proizvode. Prošle godine smo dobili zlatni ključ. Svake godine dobijemo neku pohvalu, zahvalnicu, povelju što se tiče kvaliteta proizvoda i to je to. Vi definitivno nemate prodajni salon u Kragujevcu, međutim imate prodajne salone u Beogradu. Vaš nameštaj može da se naruči, izrađujete ga po meri i želji i zaista je potpuno funkcionalan i u skladu sa najnovijim svetskim trendovima. Tako je, tako je. Imamo 4 prodajna salona u Beogradu, u Kragujevcu nažalost nemamo, što nas naravno ne sprečava da dođemo kod vas. Šaljemo arhitekte, vrhunski tim stručnjaka koji izlazi na vaše adrese, dolazi do vašeg stambenog prostora i prosto merimo od zida do zida, od poda do plafona, sve što je potrebno po vašoj želji, po vašoj meri. A pored toga, u svom proizvodnom programu imate i ostale elemente kada je nameštaj u pitanju. Tu su zaista sjajne funkcionalne dečije sobe za male prostore, ali i američki plakari. Tako je, tako. Trudimo se da opremamo kompletne stanove, znači sve što je od pločastog materijala mi se trudimo, uglavnom pratimo želje kupaca, pratimo meru naravno prostora, američke plakare, komode, klupski stočići, trpezarijski stolovi, sve što može da se izradi od pločastih materijala mi radimo. Koje su povoljnosti ako se kupuje na sajmu? Na sajmu naravno se očekuje i popust, skroman, ali 20% popusta dobijate što se tiče proizvoda na kuhinje. Svakako svratite do štanda Drvoprofa, imat ćete šta da vidite. Tamara, tebi hvala. Hvala vama najlepše.